10 do 2 još uvek čekamo. Ja sam ovde na kapiji, s obzirom da bi reagovali da me oteraju. Izašao jedan čovek iz policije i čuo sam da bi trebalo načelnik Đurov da izađe da razgovara. Gore na terasi bolnice u jednom trenutku pojavio se direktor sa nekim saradnicima i to je bilo sve što mogu do ovog trenutka da kažem.